ekipa. A evo i rezultata. Opa! Izgleda da su plavi nešto ozbiljniji, 33, crveni 28 poena. Mi ćemo sada preći na specijalnu muzičku rundu. To znači da nam u studiju pravo sa Kube dolazi Cezar Garcia. Vamo! Un, dos, tres, un pasito andante María. Un, dos, tres, un pasito andante. Un, dos, tres, un pasito andante María. Un, dos, tres, un pasito andante María, María. Un pasito andante María. Un pasito andante María, María. Bravo, Cezare. Vrlo lepo izgledaš večeras. Hvala. Kako se osjećaš? Zahvaljujem. Odličan, super, ekstra, fenomenalno, fantastično. Pa drago mi je da je tako, Ovde sve je Cezare. lep, skoro sve je lep. Nije skoro sve, nego je sve lepo. Tako, i ti šta voliš? Ja volim Srbiju. Tako je. Bravo! Tako je. Dakle, Cezar će u svom stilu otpevati poznatu pesmu. Ko je prepozna, prvi se javi da kompletan odgovor osvaja ovaj put 4 poena. Realno. Evo, mala asistencija kao i obično. Realno. I Ide. pesma kreće sad. Imala una bola ju. Na ne, na ne, na ne, na ne. Da posle genem. Tantaram, doji, tantaram, tantaram. Tutoro, tuntiram, tantaram. Ajmo ljudi! Ile, te volerem. Dođi sutra. Dođi sutra. Da vidimo, javila nam se Aleksandra. Dođi sutra. Izvođač je? Željko Joksimović. Željko Joksimović, tako je, bravo, Cezare, uspeli smo, bravo. Hvala. Sutra kad vino protegne, doći sutra kad krenu istine, možda sam drugi čovek kad jutro osvane i nisam čovek za tebe. Doći sutra, noćas pamet kraća je, doći sutra kad glave ohlade, jer možda drugi neko od mene bolji je i nisam čovek za tebe, jer možda drugi neko od mene bolji je i nisam čovek za tebe. Znate šta ćemo sada da uradimo? Sada ćemo pogledati tabelu jer nam je ostala još samo jedna igra. Da vidimo. 33 za plave, 32 za crvene. Idemo im za vratom. A idemo na točak sreće! Prvo pitanje u točku sreće za Neletov tim. Dobro, recite. Slušajte, kod nas postoje 22 vinogradarska rejona u čijem sastavu je 77 vinogorja, uključujući centralnu Srbiju, Vojvodinu i Kosovo i Metohiju. Koliko vinskih puteva postoji u Srbiji, Nele? Jel, Đoko, koliko može biti? Ali pazi, sad, kod mene na Kosmaju ima odmah ovaj, ovam. Kod 22 rejona ti ne tisne drugom alkoholom pić. Vidim ti gabarit. Što se i na meni primjećuje. A jedno 17, a? Pa tako, do 20. 20. Hoćeš da kažemo 17? Kaži 19. 19. 19. Vidi ovo da Manje gleda. Alo. ili više oki? Manje. Nema manje 100%. Manje. Znači, to je manje. Manje. A naš konačan odgovor je manje. Manje, u redu. Reći ću vam
da ste u pravu, Ali je 18. ali bili ste tako blizu, 17 je. Ja, A ko je rekao 17? Ti si rekao 17. Onda se ja rekao oko 20. Zavrtite I onda točan. smo... Okej, Ništa, ajde. izvolite. Ja da vrtim. Da imaš sreću ljubav. Aleksandra. Onda vrti. Onda vrti. Ona sa tobom vrti. Maja mora sa tobom da vrti. Izvoli, Majo. Ajde, Majo. Ajmo, devojke. Evo ga. Čekaj. Da vidimo. Tako je, ne, još ovo, ne, ne! Da! Dobro je!